I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabrimom. Ljudi, danas pokušavamo ponovo da pogodimo heroje. Ja ne mogu, niko ne može šansa, bio sam jako dobro u zadnje 2-3 epizode. Ovo je 4. epizoda po redu, tako da odmah da se ubacim, znate šta se radi. League of Guessing, vreme za dominaciju. Okej, prvo po muško, 62. heroje, 130, inače ovo su stari heroji, pričao sam vam već. Ja pojma nemam, ljubičasta boja sa nekim puškom i ostalo, onda jebemo miša, brate, uopšte nisam siguran šta je ovo. I da ne bi bilo laži prevare, ja koristim pomoć prijatelja. Ovo mi deluje kao Jinx. Sa obzirom da ima dve puškice, dabove ne liči na sebe uopšte, ali nema veze, dobitno da smo pogodili. Ovo je Twitch, ljudi, vidimo po crossbowu. Iskreno, dobar sam, dobar sam. Double kill za double aima, siguran sam bio da je ovo u pravu. E, sad ovo iskreno nemam pojma. Neki heroj koji ima E oko sebe. Ne znam, stvarno. Baš nemam pojma, iskreno kažem. Double aim majica, možete nabaviti na at2aim.shop. I dalje ih ima u prodaji, ja ću iskoristiti ono da imam koji uruti. Holy fuck, šta je ovo? Xerath? Nije. S mesta na mesto. Ajde, iskoristit ću, brate, iz ovo. Majke mi, nemam pojma. Brate, koji je ovo heroj? Šta je ovo? Znači da nemam predstavu šta je. Ne, iskoristit ću iza dabove. Viktor? Ne, Karthus, Karthus, au pitku materinu. Jebo me kartu su dupe, ja vam gledam, sve magije sam od toga jedini, haha, vidite jezičino. Toma Kenjač, Tom Kenč. Toma Kenjač, bre, idemo dabar, hoćemo opet napravimo penetru kao i u prošlom epizodima, ovo je Poppy. Ovo mora da je Poppy. Opa, triple, ja sam sredan za pentu. Ovo možda rušen, brate, iako nema dva pištolje, brate, ima ovaj dash. Pištolje. Nije. Ko ima pištolj ovakav, ko jebote, ko ima Graves? Ovo je Graves, a vaš. Da poleti sa W-om. Mislim sam da je Talia, brata, ovo nije Talia, ovaj heroj poleti sa W-om, u Viz. Koji heroj ide u Viz, brate, sa W-om? Koji jebeni heroj ide u Viz sa W-om? I'm old. On zaista leti, brate, ali znaš kad bi u životu, ali znate, u životu ne bi rekao da je ono bio Rambo. U životu. Da mi je neko rekao, brate, umireš, pokušavaj da pogodiš narednih 15 sekundi, 15 godina ne bi pogodio. Šta je ovo? Siv trag povezanosti. Mač, lightsaber, pa. Šta je ovo, ljudi? Freeze up. Samo što je sive boja, ne crane. Fiora? Ne, brate, ko udara ovako? Šta je ovo, ljudi, šta je ovo? Koji hero ima mač i ovako se pojavi iza nekoga da udara? Ovo moguće neki pre-reworka hero i fazon. Znači da nemam pojma šta je. Ali pojma nemam. Brate, ali vi kapirate da ja prestavu nemam šta ovaj hero. Posebno ima ovaj trag, brate, drugačiji trag od ostalih. A ja pojma, ovo je najgore pogađanje, znači bukvalno, evo, ovo je zaista po prvi put, clickbait naslov će imati smisla, ljudi, 99% ne bi pogodilo ove heroje, brate, ali ne može da se pogodi, šta je ovo, ljudi? Ko ima mač, pa s neba udara, e, pa se pomeri, brate, iz nekog mesta, ko hero ima mač? Šta je radio uruti od Xinzao prošli? Ma nije brao Xinzao. Ovo je, pomer, ko ima mač, jebote, mač, sve treći mač. Ne, otvorit ću i dubove, brate, ali ono.
Da ti izaću iz igrica, majke mi. Razmišljam se, ali kad ja su obratimo ovako sranje? Šta je ovo Q, laser beam, gde je mač ovde? Šta je ovo, ej, šta? Šta? Ne, ne, samo sam se iznervirao za tebe, brate. I šta je ovo? Sledeće duge, duge svih boja sa nekim spirom odvratnim. Ako je ovo ruru, majke mi ću biti ljut. Dobro, pa nije, brate. Ovo koblje mi, brate, sve vreme lično ni dari, brate. Karma, mada karma nema ništa na sebi. Ne, ovo je najgore, ovo bukvalno kažem, znači, em što mi downgrade uzi nije išlo par dana, sad mi ni ovo ne ide, brate. Svih boja. Otvorit ću ovdje. A? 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 Šta? Ne, iskoristit ću bosanje, brate. Ej, pišite u komentarima, molim vas, evo, pišite u komentarima, recite mi, dabale ime, grupsi. Grupsi kukurac, jer ja pojma nemam šta su ovi heroji. Aj, razmisli, znači ima Q, ovo sranje, spear, govno, z različitih boja, brate, sija. Dabove je nešto, brate, šta zaustavlja skill shot prema njima. Ulti je povezanost između, ili na tri mesta ode. Znači, nije Leblanc, Leblanc je bila, ljudi, nema veze sa Leblancom. Ne, ja se nerviram, ljudi. Znate, ja sad u onoj fazi nerviranja, majke mi. Ne, znači, kupim još ključa. Ne, otvorit ćemo. Idemo da kupimo i posljednje ključe koje imamo. Ne, svaki put sam koristio, brate, po ovaj, kako se zove, 10 ključeva i nikad ih nisam iskoristio, a sad sam iskoristio sve. Kalista? Ne može ovo da bude Kalista. Da, ovo je Kalista. Ovo je Kalista. Ovo je Kalista. Ovo je Kalista. One crvene boje, koje ono šljaštenje, ono, koji kurac. Ima logike, za ovog ima logike. Ali one boje, ljudi, dugine boje, brati, heroji. Ja ne znam. Ja ne znam. Ja ne znam. Evo, pišite mi, ako ste znali da je ova Kalista, jebite mu dupe. Majke mi, znači, ako ste znali da je ono Kalista, jebite mu dupe. Evo, postaću gej. Katarina. Ne, bukvalno sam se izdelio to, ljudi. Ovo je, ja mislim, stari svin. Ne. Kogmov. Ne, još malo, znači, po 20-ak otvaramo svaki put. Šta? Šta? Ko se okreće sa, Akali? Ovo je stara Akali, pazi se šankaš. Nije. Garen, grup sam ko kurac, ovo je baš bilo easy. Ovo je baš bilo easy. A? E, polje? Ljubičasto, nije Mala Zahara? Zar ne, nije? Stari Mala Zahara imao dubove, ovamo. Dubove mu je bilo polje. Ko ima polje na troje? Void heroj, nije Kha'Zix, nije Mala Zahara, nije kurac, možda ga moliti. Šta? Soraka. Okej. Nije Void heroj, zbunio sam se. Ovo mi sve govori, ovo mi ljudi sve govori koji heroj. Dve šapice i crvena boja. Udir. Mislim da je udir već bio zapravo. Bacam ulit opet.
Znate šta, ovo je stara Evelyn. Ali ne u životu da ne bi pogodio. Znači, u životu. U životu ne bi pogodio sa E-magijom. Ovo je Lucigan. Idemo ljudi do pente, ako možemo napravimo pentu. Triple! Ako beš ima ovakav mač, a nije Katarina. Ako ima ovakav mač, a može ide napred. Fucking shit, bro! Ne znam. Talon? Ne. Šta je, brate, ovo? Šta može ovo da bude, ljudi? Šta bi mogao ovo da bude? Šta bi mogao ovo da bude? Šta bi mogao ovo da bude? Šta bi mogao da bude? Na je mačko Katarina, brate. Hajde, nije Katarina sigurno, ali... Mislim, bila je već Katarina, da. Nije Katarina sigurno. Ne, ja ću da otvorim i double. Ne mogu ni da otvorim. No. Razmisli, ajde. Mačo, akav retardirani. Znate kako? Iskoristili smo sve kijeve, sve smo uradili, sve prevare sam. Prošli put sam otvorio dva više, sad ću dva manje. Tako da, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu League of Guessinga. Pišite u komentarima obavezno, ako vi znate ko je ovo hero, jer ja pojma, ali pojma nemam. Iskreno, mnogo loš sam izgledao u ovome. Ono, 99% ljudi ne može, ja se slažem sa tim, ako ste vi znali da je ono Kalista. Znači, dogovorili smo se sve. A ako vam se sviđa klip, opalite taj like, subscribeite se Bosna TD Imera. I naravno, idemo do kraja godine da probamo stignemo 50k. Ne znam da ćemo uspjeti, jer ja sam zaista nadam da možemo stignemo barem na 49. I da, nastavljamo sutra sa Jungle Elite Uzije. Malo sam intro prethodno na dva gejma, ali od sutra će biti mnogo bolje, a mi se gledamo srećnih klipu. Peace!